Sve ide po planu, mi dalje stojimo pri tome da će 1. oktobar biti rok kada ćemo naš deo posla završiti. Naravno, ostaje samo taj jedan deo koji se tiče kredita Evropske investicione banke i očekujemo da će tu sve biti pozitivno i da će to u stvari biti jedna potpuno nova razvojna šansa Kraljeva koja će se realizovati u narednim godinama. Ali onaj deo posla koji smo rekli, 27 stambenih zgrada, nešto manje od 500 individualnih stambenih objekata, nešto oko 11.000 isplata pomoći prve kategorije i još nekoliko hiljada druge, treće kategorije, 1600 i nešto četvrte i pete kategorije, kao i isplata oko blizu 10.000 stanova. Sve će se to završiti do 1. oktobra onako kako je planirano i mislim da će to biti onako jedan značajan uspeh, potpuno različit od načina na koji smo do sad kao država pristupali saniranju elementarnih nepogoda.